Evo nas na početku nove radne nedelje. Naš zadatak je da vam zajedno sa mojom dragom saradnicom Milkom Ričević, nutricionistom, dam predlog kako i na koji način da pripremite zdravo, brzo, ukusno i jeftino jelo. Možda mislite da to nije realno, ali sa nama je Milka koja je već pripremila nešto upravo tako. Naravno. Da li je realno? Evo ja sam bila svedok i cela ekipa ovde da je realno pripremiti jedno zdravo, ukusno, brzo, ali jeftino jelo. Pa treba vam tu negdje 15 minuta. Ostalo je sve stvar maštovitosti, ali ono što je najbitnije, zaista je unutra zdravlje. Ne zaboravite, subotu i nedelju ste malo više jeli. Kalorije koje ste nakupili treba da očistite. Tu je naš spanač koji će detoksikirati vaš organizam, a također omogućiti da vi radno krenete u radne pobede, jer ponedeljak je uvek najviše nam treba energije. Jeste, čak i da ne radimo, treba nam da izdržimo celu narodnu. Jeste, zato za memoriju i za sve ono što čuva naš mozak i omogućava da mi funkcionišemo, zaista je potrebno da se unese spanać. Ali ovdje je priča o spanaću kao sirovom. Znači, mi ćemo tretirati jednu zdravu namirnicu koju smo naučili da blanširamo, jeste, da pravimo, kuvamo, sad ćemo ili da pravimo koje kakve pite, naučit ćemo da to bude i salata. To je popaj salata. Zašto popaj? Pa znamo, jer je trebalo naučiti decu da treba da jedu zbog zdravlja spanać. Međutim, ovdje smo stavili, ja mogu da kažem, znači čistača jetre, memorijsku, ajde kažem, formulu zbog onoga što u sebi sadrži, znači spanać. To je na prvom mjestu minerale koji su nam neophodni, zatim vitamine, ali smo mi tu dodali još da bi to pospešili, tu je još šitaki. Stalno pričamo o tome kako trebamo čuvati imunitet. I znate, čuvanje imuniteta jeste fizička aktivnost, da ste živite sa manje stresa, ali niko ne može da živi bez stresa. Znači, tu nam je šitaki koji nas čuva od kojekakvih, znači, stresnih situacija, koji nam podiže imunitet, koji nas čuva i prevenira kancer, koji omogućava topljenje kolesterola. U ovoj kombinaciji to je idealno. Vi unutra imate, znači, lukovine. Ja sam dodala i belog luka, znamo i sami koliko je bitan beli luk, kao jedan antioksidans, odnosno kao jedan pokretač, kao neko ko će nam ne čuvati od vampira, nego naše zdravlje podignuti na onaj mogući maksimalni nivo. I tu smo još dodali, znači, limun, koji jednostavno omogućava da se ovo sve tako lijepo sjedini. I da bi to bilo kalorijski, mi ovdje imamo bruskete koje možete ili da kupite ili jednostavno uzmete krišku hleba. Sami, kao što smo mi to uradili. Jeste, krišku hleba uzmete, namažete puterom, belim lukom, osušite u rerni i lijepo izlomite, i to apsolutno daje i dodatne kalorije. Ono što je meni iznenadilo, ne toliko ovoga puta svež spanać, jer sam na to negde i navikla, premda nemam naviku da ga jedem kao takvog, jesu sveže pečurke. Da. Sveže pečurke u sebi sadrže sve ono što svaka pečurka je, znači, posebna, i zbog toga što ima aminokiseline, ima negdje oko 10 aminokiselina. Drugo, vi ako uzimate čak i sušenu pečurku, ako je to šitakvi, vi samo sa nekoliko grama prevenirate, za 7 dana prevenirate kolesterol. A da vam ne kažem koliko je važno. Zašto sirova pečurka? Pored toga što sadrži sve ono što treba, znači jedan zdrav biljni protein, ona ima fantastičan ukus. To je ono što smo mi zaboravili. Jeste. I tako intenzivan, u ovoj... ali lepo. Jeste. To je ono što, drugo, lakše svadljiva. Kad vi nešto pripremite termički, onda mu morate nešto dodati, jeste mu nešto oduzeli. A mi ovdje ništa ne treba, mi smo ga čak obogatili tako što smo mu dodali i limun, i dodali smo luk, i lukovine, dodali smo čak i ove bruskete, pa i samim tim omogućili da ovo može da bude i za decu, i za ljude koji su, znači, te krenuli dan, znači radne ljude. Ali morate da vodite računa, ukoliko ste bolesni, ovo je vaša terapija da biste lakše odzavili. Da li je ova količina
salata dovoljna za celu porodicu ili kada se to pojede, organizam vrlo brzo stvari pa sam posle nekog vremena opet gladna? Znači ovako, vi za 2 sata ćete biti gladni, ali ono što ćete vi unijeti, to cela porodica, to je blagodat. Ali ako vi premijete svadbe, slave i ostalo, onda ovo može da bude dodatak nekom kompletnom jelu. Tako da je ovo početak dana, budimo zdravi, budimo umereni u svemu, pokrenimo se, čuvajmo naš imunitet, tonizirajmo se, jedimo živu hranu ovaj put, a sledeći put imamo iznenađenje. Da, sreda je dan kada ćemo se obraćati specifičnoj ciljnoj grupi, ali da ne otkrivamo sve unapred. Milka, hvala ti puno što se dogodilo vreme, a mi da krenemo malo da... Mi s apetitom idemo da jedemo, a vama toplo preporučujemo popaj salatu.